Belu kuću zauvek je napustila takmičarka Danka Grujić. Milan Milošević je prethodne noći saopštio glasove publike, a kako je Danka bila voljena od strane auditorijuma, takmičari su u strahu za sobstvenu egzistenciju. Na adresu Bele kuće u Šimanovcima stiglo je novo pismo velikog šefa. Svi su poskakali kada su čuli zvono, a onda je ovo nedeljni vođa Marko Đedović pročitao takmičarima novo obaveštenje. Takmičari su protekle noći dobili obaveštenje o vanrednom izbacivanju. Mnogi su se sada uplašili da je ponovo došao trenutak kada će se oprostiti od nekog. Međutim, ovog puta veliki šef obavestuje takmičare da je vreme za još jednu igru. Draga elito, vreme za izazov, neka se odmah prijave 24 dobrovoljaca za igru. Kada se prijavi 24 dobrovoljaca, bitno je da se podele u tri grupe po osmoro. Kada se podele grupe, nema menjanja, pročitao je Đedović, nakon čega su takmičari odabrali ekipe.